O, šta je to? Šta se... Mača, tu je negdje. Dobra pesma. Dobra. Šta ima? Dok se krsti, pored stola, držu prsti. Živili Bože. Živili Bože. Sve slobodnjih dana. Bez zavičaja, sreće nema. Kradom upita ga, je li čedo, ko je ovaj čovjek s bradom? Je Srbin bio, slavio je krsnu slavu, volio je svoga kralja i zato je dao glavu. Dobro jutro, kućo stara, evo 7. januara.